juče na Heathrow, negde oko podne, u London stigo gost iz Irske mu rodne. Došao je da prosi plemenitu mili, lep irski seter, gospodin O'Healy. Sevali su blicevi pravo u lice najvećeg lovca na lisice i ptice. Teli su tajnu da čuju baš svi da kontesa Mili iz Londona odlazi. U Irsku će poći Mili O'Healy da trči uz more po zelenoj svili. Za njom će doći turisti svi na obalu gde žive mali seteri. Sazna dok jutros iz novinskih pera da je O'Healy proglašen za sera. Nije mala stvar za uvek voleti najlepšu kuju u Britaniji. U Irsku će poći Mili O'Healy da trči uz more po zelenoj svili. Za njom će doći turisti svi na obalu gde žive mali seteri. U Irsku će poći Mili O'Healy da trči uz more po zelenoj svili. Za njom će doći turisti svi na obalu gde žive mali seteri.